Nema ništa da kažeš. Bolje nema ništa da govoriš. Pusti mene da pričam. E, rekla sam ništa nema da govoriš na to. Ja znam. Pa ja znam što. Što? Pa, to što mi ti daš to. Što ću ti? Mi si više isti. Koliko mi to je? Ne znam. Ali ja ne, Rivera, ništa ne radiš. Ali ja ne želim, vidiš, ja s tobom ne želim da razgovaram o tim stvarima. Ti to mi shvataš pogrešno, mi shvataš kao neko... A ti mi kažeš nisi više isti, šta nisam isti? Čitam ono pismo koje si mi pisao. Šta je me nekako? To nisi ti više. Hvala mi sad ovače, ja sam sigurno da što to nisam. Da. Nažalost nisam. Misliš da to nisam? Ne, nisi više isti taj zoba koji si bio. Koga sam se ja zaljubila. Sam loš? Ne. Skupio si se skroz. Ali, brate, to je normalno ovakim okolostima. Znam. Ali, pa ja mislim ništa na to ne vidim. Sad ćemo da vidimo kako će da bude na kraju. Ti meni non stop... Naturaš kao da ja... Ne znam... Kao da ja nešto drugačije želim, kao da ti želiš... Kao da ti u stvari želiš da ja to radim. Ne šta ja želim. Svima što sam žvala svih ovih 8 mjeseci. I više od toga žvala. Ali to je tako. Ja ne moram ti kažem. Što je ovo da kušim to. Ali ti ne razumeš, jer želim da pričaš tomu svemu što me muči. To je ono kad, kad mi kažeš što si se zamislila, to je ono. Ajde, idemo. Kako drugo? Gde? Ajde vam. Ostala kjesa. Sve sam ti da... Čekaj, vidim da je Luna tasti. Sad kad dođe Luna.